Ček, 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 ček. Šta je to tu? Ma, nije ništa, šta bi bilo? Nije ništa, jel? Ajmo parfem na sunce, odmah. Ma, to je poklon za... Šta sad napravio? A što sam ja opet kriv? E, ti me nikad nisi ništa kupio da nije bila neka isprika. A koliko ja vidim, to je neki fini parfem. Znači da si nešto dobrano zasro. Eto... Pjevaj, pjevaj dok ja nisam saznala. E, to nije parfem za tebe, nego za Andriju, eto. Šta? Kupuješ parfem Andriji? Joj, boga ti par... Ženo, Božija, to je naručio samo za poklon. Neće kupovati u Hrvatskoj, tamo je duplo skuplji. A ja stvarno.